Savez ekoloških organizacija Srbije ocenio je da je nakon poslednjih izjava predstavnika vlasti i kompanije Rio Sava jasno da je narod prevaren i izigran lažnim stavljanjem tačke na projekat Jadar i pozvao građane da se u nedelju 27. novembra u 14 časova okupe na protestu ispred vlade Srbije. Jasno nam je da ova vlada i predsednik nikada neće i ne smije odustati od rasprodaje Srbije, jer su to obećali onima koji su ih doveli na vlast pre više od 10 godina. Navodi se u saopštenju Saveza ekoloških organizacija Srbije i dodaje da je Srbija za vreme njihove vladavine izgubila suverenitet ne samo na Kosovu, već i u Boru, Majdanpeku, Smederevu i Zrenjaninu, gde se kineski investitori ponašaju kao da su u svojoj zemlji i posluju mimo svih zakona Republike Srbije, tretiraju zaposlene kao roblje i ne poštuju ni minimum ekoloških standarda. Da li će predstavnici Udruženih sindikata Srbije Sloga biti na ovom protestu, pitali smo Željka Veselinovića, narodnog poslanika i predsednika ove organizacije. Mi kao sindikat koji se deklariše kao opozicioni sindikat, znači ne partijski nego politički opozicioni sindikat, uvek se priključujemo svim protestima. Sigurno da ću i ja i još moji kolege i moji saradnici biti na tom protestu. Jedino što je problem kod takvih protesta što postoji dosta tih ekoloških organizacija i što se ti svi protesti potpuno razvodnjavaju. Smatram da se tom problemu mora pristupiti krajnje ozbiljno i da je ekologija i zdrav život, zdrava hrana, voda, vazduh nešto što je prioritet za sve građane Srbije i da tu ne smemo da se delimo ni po političkoj, ni po bilo kojoj pripadnosti, tako da očekujem da se, da kažem, pojavi jedan veliki broj ljudi, međutim nadam se da će taj protest neće ostati samo na tom jednom protestu, nego da će se nastaviti dalje ta borba za jednu zdravu životnu sredinu. Savez ekoloških organizacija Srbije u susret protestu upozorava na to da u dolini Jadra Rio Tinto i dalje kupuje imanja, pravdajući se time da su to kupovine koje su ugovorene pre uredbe vlade Srbije. Navode da se iz Rio Tinta sada više i ne pravdaju, jer u rukama imaju punomoćje Puteva Srbije, po kom im je odobreno da za račun države rade projektnu dokumentaciju i otkupljuju parcele na trasi pruge i brze saobraćajnice koje se grade isključivo za potrebe rudnika.